Kukana sav glas. U zadruzi je opšta pomenja zbog fizičkog obračuna Marka Njuševića, Janjuša i Stefana Krstovića Krleta, koji su bili gosti radio emisije Amnezija. Krle opsovao Janjušu dete, te je košarkaš žestoko odreagovao. On je sa zadrugarima otišao ispred rehabilitacije gde je pokušavao da se smiri. Opsovao mi je dete, da li ljudi znaju da sam lud za te stvari ne moram imati dinar u životu. Ne viđem ga 4 godine, bez njega još treba da mi ga psuju neko. Treba da se da te izlomi neko, jesam li ja psovao decu nekom ovde. Došli ovde sa 0 dinara pa mogu da maltretiraju nekoga ovde. Neće mi je niko dirati, vi kao Janjuš. A pusti budale, rekao moj Đedović. Šta mene boli k što je njemu krivo. Najlakše praviti se da ništa nije ispavati. Što sam ja dobar, što hoću da zaradim, neću da ga udaram zbog para, drao se Janjuš. Krle je, kao što možemo da vidimo, zadobio povrede glave. Krv na njegovom licu lipti iz rane, takođe mogući prelom noge s obzirom da ne može da stoji na istoj, pa su ga zadrugari iznali, ne bili mu kazali prvu pomoć.